radimo jedno? Jel hoćeš? Jel znaš da praviš teška? Da. Ajde, da vidim. Like. Jeste spremni? Jesmo! Zauzmite položaj. Idemo! Jesi spremna za borbu? Ti? Krećemo!
da je najbolje da kažemo da je ovo bilo nerešeno. Nerešena borba, idemo... Hoćemo da se igramo žmurke? Ko će da žmuri? Dobro, stop. Igraćemo fair. Ajde, papir, kamen, makaze. Može, stani. Ko pobedi, on žmuri, ajde. Ajde, papir, kamen, makaze. Valentina je pobedila. Znači, Valentina žmuri. Ajde da se sakrijem. Eno je tamo. Ja mislim da neće da nas nađe. Lako, traži. Ćuti, bebo. Da smo se dobro sakrijeli. Ja mislim da neće da nas nađe. Šta ti misliš, Leno? Ćuti, krije se, ćuti. Evo je dolazi. O ne, na ćuti. Brzo. Polena. Ja, pa izgubili smo. Našli nas je. Hvala što ste gledali. Ako vam se svideo ovaj video, lajkujte,